problema. Krčalo bi onako mnogo. Ovako... Ajde, možda. Ovo je toliko. Ovo znači kadar nam je svima širok, nešto oko da staneš. Molim te, malo se... Gospodine gradonačelniče, godinama govorimo o investitorima. Evo, investitor je došao. U svakom slučaju da ono što su do sada uradili, uradili su dosta. Međutim, šta će grad dalje, šta će država dalje, da oživimo Staru planinu. Čekaj, polako ti imam. Čovjek da stanem i ja te kada isto koji stavim. Ne razumem. Pa ne razumeš li? Pa ne možeš da staneš na 20 santima čoveka. I mi smo tu koje bi morali da snimamo. Šef, sada te zmolim, malo se pomeri. Malo, pa on kude stoji, ne. Budi bez obraza sad. Ma razumem, ja sam sa strane bio, oni dobro. Pa nemaš toliko blizu da mu pratiš aparat ili bilo ko. O tome se radi. Bilo kome. Ajde, Neso, ajde, pitaj.